emisija bit će po mnogo čemu specifična, a pre svega po tome što smo prinuđeni da je započnemo na način koji neće biti ni malo nežan, jer kako da ja sad ovde preskočim vest koja je podatresla čitavo srpstvo i ovo malo okoline. Ne ide da jedna ovako moćna emisija zanemari taj događaj, to stravično delo koje je još i snimljeno, imaju snima, kažu, ne može to sada se gurne po tepih, a i ispod tog tepiha ruku na srce i nema više mesta. Šta je tamo sve nagurano, još malo će da bude da smo svi mi sa sve ovom našom Srbijom gurnuti pod neki tepih, da tamo čamimo čekajući dok i definitivno nam ne iščami svaka nada u čekanje. Eto, navikavaju nas sve intenzivnije na izdaju kosmeta, navikavaju nas na ono što će se nakon toga desiti kad jednom za svagda i svetu srpsku zemlju gurnu po taj njihov tepih, navikavaju nas da živimo kao da nas nema, kao da nas nikad ovde nije ni bilo, kao da ovom srpskom krvlju natopljenom zemljom nikad nisu hodili naši velikani, naši sveti, naši za ovu državu i sve srpsku posvećeni, naši preci slavni. Sve je to nešto na šta računaju zlikovci, da ćemo se navići ako nam uporno ponavljaju da je to za naše dobro. Ono srpstva što uporno ne pristaje na navikavanje, na odricanje od sebe u nizu srpske brojanice, pokušavaju da pometu nekakvim protivustavnim radnjama i navlakom da baš ti koji danas svojim nepristajanjem i zaslužuju najveće i najveće poštovanje, jer su uporni da nastave tu srpsku brojanicu tako što će da spreče njeno prekidanje i bacanje njenih bisera pred svinje. Dakle, da se baš ti namame u zamku, pa da danas sutra kad im se mračnjaštvo ispuni, isti ispadnu i najveći krivci. Nego da se mi vratimo na ovu potresnu vest, raspriča smo se malo. Dakle, gradski menadžer Goran Vesić izjavio je, pazite vamo, da su dve za sada neidentifikovane osobe pokušale da pokvare fontanu na Slaviji tako što su u nju sipali deterđent. Evo, Goran Stanarević je već u šoku, ne može čovjek da veruje da se dotle ide. Joj, pa što nam to radite vi dve neidentifikovane osobe? Pa jel vidite da pokušavamo kosme da spašavamo? Tako, dakle, sad je jasno koji je cilj ovih diverzija sa novom srpskom svetinjom fontanom. Da se Srbi manu kosmeta i da se svi pohvatamo u živi zid oko fontane deterđentom, kažeš, a? To je onda uradio neki par moćnika, jer samo takvi još u ovoj državi imaju deterđent za bacanje u fontanu. Treba to pohapsiti za primer. Druže Vesiću, druga Vučića, drug druga pa obojica na za takve u svakoj pristojnoj državi predviđeno mesto. Tako, dakle, kosme dajem, fontanu ne dajem, šta drugo zaključiti iz Vesićeve idiotske izjave koja kaže ovako, u gradu postoji manja grupa ljudi koji zarad ostvarivanja svojih političkih ciljeva uništavaju sve što se u Beogradu uredi ili izgradi. E pa, Vesiću, da ti kažemo nešto. U gradu postoji jedna manja grupa ljudi koja zarad ostvarivanja svojih političkih ciljeva, a i drugih, onih kriminalnih, uništavaju sve što se u Srbiji vekovima gradilo, podizalo i izgradilo. Eno ih, Vesiću, u skupštini, svi do jednog, kako se to kaže, i onaj portir nam je sumnjiv. Pa eno ih u vladi, pa u predsjedništvu. Eto i tebe, Vesiću, hajde o tome nešto kaži preko televizora, kad si već tako pričljiv. Pa kaže ovako, neverovatno je da jedna marginalna grupa ljudi pokušava da uništi sve što se u Beogradu izgradi. Eto, to je kazao Fontanelić Vesić i još je dozdao, pokušali su pre nekoliko meseci da urade ovo isto. A tokom izborne kampanje su članovi udruženja čiji je zaštitni znak patka
oštetili dva reflektora fontane tokom nekakvog performansa, eto to je rekao Vesić, nemoj da pričaš. Pa to ispade gore od svih pogroma kosmetskih zajedno. Dva reflektora, kažeš Vesiću. Pa ako je tako, onda da se razilazimo polako. O čemu mi ovde pričamo? Kako mislimo da sačuvamo teritorijalni integritet države Srbije ako ovi kilavci nisu u stanju da ovakvu svetinju kao što je ovaj skokovod na Slaviji da zaštite od neprijatelja fontane i države? Eto, ne znam, nisam pametna. Ko sam ja da pametujem? Očajna domaćica. Nezapošljena, očajna domaćica našla da se preko radija meša u visoku politiku. Ti ćeš nama da pričaš kako da branimo i odbranimo svetu srpsku fontanu na Slavi. Nemoj sad da raspišemo jedan referendum pa da vidiš, očajna domaćice, kako su Srbi spremni da ginu za fontanu. Kosovo dajem, fontanu ne dajem. Dobro, lakše malo sa to paralisanje, što bi rekao Šojić. Ja sam samo htela da kažem, ma šta ima ti da pričaš o referendumu? Idi heklaj, peglaj, zapržavaj, nemoj da ti mi rodno ravnopravni objašnjavamo gde ti je mesto. Dobro, razumem, sve ste u pravu. Evo, i sama se sve češće pitam, šta mi je bre sve ovo trebalo? Umesto da sam pokrenula neku emisiju o heklanju, a nije da ne heklam, pa onda o pletenju, kloti, frket, pa makrame, pa zaprška, pa mogla sam o tome da vodim emisiju kad mi je već do voditeljstva do sudnjega dana. Međutim, eto, dogodilo se i to da sam svojevremeno nekih tačno, pa da kažemo, godinu dana. Dakle, dogodilo se to da sam bila stalno zaposlena u jednom poslovnom birou, na radnom mestu i zadatku grafičkog dizajnera. Tom prilikom sam radila pripreme za štampu knjiga koje su isključivo, ponavljam, isključivo su se bavile zakonima. Dakle, i zakonima kao takvim i onim sa sudskom praksom ispod skoro svakog člana. Dakle, bilo je to vreme 2011. godina, da, kad su nam iz Evropske unije samo doturali predloge zakona koje je trebalo provući kroz ovaj zakonodavni bojler, a moj posao je bio da svaki od tih zakona, ubijali smo se od posla koliko je toga bilo, prvo da ga kao predlog prelomimo, pa da kad se usvoji, unesemo izmene, dopune, tobože, da, ostavili su i malo lufta, kao da mi tu nešto izdopunjavamo. Dakle, nije to bilo ono pljusneš tekst u InDesignu, pa zdravo da ga nose, ne, nego sam sve morala da čitam više puta. Upoznala sam tada sijaset pravnika koji su mi donosili materijal za sudsku praksu i naravno to mi je i tekako pomoglo kasnije kad su mi zamajali advokata, ovi stručnjaci, pa sam morala da mu opozovem punomoćje i da sama nastavim da vodim spor protiv svima nam znanog zlikovca Dušana Janjića, protiv njegovih svedoka i protiv njegovog sudije, naravno, kojim je, moram to da kažem, nakon jednog ročišta i čestitao, jer, kako je i sam rekao, u toku ispitivanja Janjićevog lažnog svedoka nisam napravila ni jednu proceduralnu grešku. Ne znam šta im je to značilo, ali eto, dogodi se i to da ja nekad ne pogrešim. Dakle, između ročišta sam isto tog sudiju bukvalno zatrpavala podnesima koji su bili uglavnom ispunjeni svim onim što je namerno, zlonamerno izostavio da izdiktira u zapisnik. A bilo je i zahteva da se protrese poreska inspekcija zbog izlaženja u susret i otvorenog pomaganja tuženom, pa da se onda skokne sudski do VMA ustanove i proveri izgovor tuženog da je zbog slučaja samrti, svoje samrti, sprečen da dođe na ročište jer mu se na VMA bore za život. Naravno, pre toga sam isto tog dana i ja skoknula do VMA i tamo su mi rekli da se takav pacijent nije pojavljivao, da mu se bore za život, valjda se sam nekako izborio jadničak. Kasnije pacijent doneo dokaz da je tog dana bio kod oftalmologa na kontroli i naravno da mu je i to prošlo. U Srbiji možeš da lažeš sudiju kako hoćeš, to sam ja primetila, ako je tvoj. Svako svoga mora da ima sudiju u Srbiji, brale, a ako hoće da živi u pravednoj državi po meri naprednjačića malenih. Međutim, i pored svega na kraju i ovakvom sudiji, verovali ili ne, nije preostalo ništa drugo
nego da izdiktira presudu u moju korist. Naravno, tek kad sam se odrekla i kamata i naplata i novčanog dela iz tužbe, jer se ceo slučaj i sveo na satisfakciju, može Srbin da preživi glad i bedu, ali da živi bez satisfakcije na nepravdu mu načinjenu, to je već malo teško. Zbog čega ja sad sve ovo pričam, hvalim se, dobro, ima i toga. Ali ono što pre svega želim da podelim s vama je da nikada, nikada ne treba odustajati. Kako ih to samo nervira? Čudo jedno. Prvo očekuju da ćeš na prvoj poteškoći da odustaneš, pa ono kao aha, ona podnela tužbu, haha, bilo je haj na kraj. A ja to pre neki dan sam srela jedno koji mu je bio tako blizak da se sad hvali okolo kako mu je on rasturio stranku, nije nego. I on kaže kako je šizeo zbog ovog spora sa tobom. Dakle, prvo misle da će na prvoj poteškoći da se sapleteš, pa će lako da nastave preko tebe dalje, onda počinješ polako da ih nerviraš, pa krenu da ti nude ovo i ono, pa da ti povećavaju ulog, pa kad im i to ne prođe, onda bude svačega, ali ako im jasno staviš na znanje da ćeš i to svačega da izdržiš, da izduraš, pa makar te svelo na ničega, tad više nemaju kud i tad dobijaš satisfakciju. To je suština svake borbe, pogotovo ove takozvane društvene borbe. To je suština ove borbe koja mi evo u posljednje vreme ponovo greje dušu. Kad vidim kako svi vi istrajavate i kako svima vama svaka poteškoća na koju naiđemo samo daje krila za nove naše korake na ovom putu kojim smo krenuli svojom narodnom rezolucijom. Nema dakle odustajanja, ma kakav da je pritisak ili smicalica, a mnoge smo već uspešno prebrodili, nije da nismo, jer mi, eto, za razliku od svih njih, mi vidimo kraj puta. I naravno, ne tražimo ga u novčaniku, pa da kažemo sebi da smo na početku puta. Dakle, vidimo taj kraj puta, vidimo ono što svi želimo, možemo da zamislimo to srpsko jutro kojem težimo, odbranjenu Srbiju. Draga braćo i sestre, to je to što nam danas iskonski treba, bez čega nam nema ni života, ni dostojanstva, ni budućnosti. Svesni smo šta sve na ovom putu mora da premostimo do te naše odbranjene Srbice. Danas, sem naroda srpskog, Srbiju nema ko da brani. Da je neko branio Srbiju, ne bismo danas ni morali da je branimo baš od tih koji su se zaklinjali na ustave i na evanđelja da će je braniti. A i šta smo mogli da očekujemo kad smo videli kako nam protestantski predsjednik se zaklinje na Miroslavljevom evanđelju? Mogli smo, naravno, da očekujemo ono što smo i dobili, predsjednika vlade kojem pozli na pomen reči evanđelje. A kažu da mu pozli kad vidi zgodnu žensku jednako, ne znam zašto, valjda je to različita vrsta pozluća. Bruka. Malo je reći sramota, bruka za svakog ko se ikada, ikada odazivao na srpstvo. Ali eto i to pregrome smo. Ćutke otrpe smo i to poniženje i tu izdaju sa predsjednikom, predsjednicom vlade na čelu. Nema dakle, sem naroda i narodne odluke i volje, nikog, ali baš nikog ko će danas da brani otadžbinu Srbiju. Do sad su je tobože branili samo čuveni srpski parovi, ovi zadrugari, ovi koji su nam se uparivali vazda po sistemu dobar i loš policajac. Pa jedan dobar, a drugi loš policajac. Jedan je miloreživ i onim svojim izjavama budi nadu narodu da i u takvoj vlasti postoji glas razuma koji, obzirom da je glas razuma, mora da prevlada. A drugi sačuvaj nas Bože i zaklonio takvog branitelja Srbije. Pa dok dobar policajac umiruje narodnu brigu, oprezi bunt, dotle ovaj loš uništava sve pred sobom, a mi još i sažaljevamo ovog tobože dobrog. Kao on bi hteo, ali mu ovaj loš ne dozvoljava i ti fazoni. Dakle, evo tih srpskih parova da se prisetimo. Koštunica i Đinđić, dobar i loš policajac. A sad ovako trezveno kad pogledamo, pa ispade da je ovaj dobar policajac baš se onako sloši ovom narodu i ovoj državi.
Pa onda imamo Vučića i Tomu, sećamo se i toga kako nam je Toma izgledao kao dobar policajac u odnosu na Vučića. E sad imamo ovaj provizorijum, jer je očigledno nestašica tih dobrih policajaca, pa mora Dačić da nam ga glumi. Dačić u pokušaju dobrog policajca. On nam baca prašinu u oči sa nekakvim, mogli bismo, kad bismo hteli, ali nećemo, da poništimo onih 5-0 u Briselu. Onda se pojavi ovaj kompromisni i uproko june u izdaju, kao da mu od toga zavisi sve zašta Srbi mora da izvise, a izgleda i da mu zavisi. Pa kad vidimo kako nam je ovaj poslednji par u ovom dobar i loš policajac parovima, onda i ne čudi što je narod krenuo da se budi iz te ujudurme, jer baš i sa Dačićem da nas uspavate je malo teže. E, tome više stvarno niko ni u šta, ni u kakvu dobrotu ne može da poveruje. Dakle, shvatili smo da u Srbiji, sem nas, sem svakog pojedinačno i svih nas zajedno, Srbiju više nema ko niti da brani, niti da je odbrani. Eto, šta reći, toliko od mene u ovom uvodnom delu. Idemo sad na jednu kraću pauzu, pa da vas čujemo. Skype adresa je, pretpostavljam da znate, dakle, ćiriličnim slovima u pretraživaču na Skype-u upišite radio, pa space, pa Serbona, pa tri tačke, sve što vam se otvori, pošaljite zahtev, mi ćemo da odobrimo kao što i uvek odobravamo. A onda ćemo se u nastavku programa baviti malo sobom, narodnom rezolucijom, a pre svega njenim pravnim dejstvom, za koje sve češće ovi dejstvenici koje kakvi ističu da ga nema dok postoji. Dobro, i o tome ćemo onda da kažemo reč, jer u poslednje vreme naša emisija se obično i posvećuje ovakvim temama, da ne dozvolimo da nas ubeđuju nešto što je golim okom viđeno i naravno razumom može da se i shvati i prihvati. Ostanite uz program Radija Serbona. Evo nas ponovo u emisiji Bukvalno. Kao što smo i najavili u nastavku programa, bavit ćemo se malo narodnom rezolucijom, mada se sve vreme njom i bavimo, ali zaslužuje. Konačno se pojavilo nešto što može da sinhronizuje narodnu borbu, kako rekao smo, Srbiju drugi niko niti želi, niti hoće, niti ume da odbrani, jer na kraju krajeva ona jeste po svim zakonima samo narodna država. Dakle, narodna rezolucija za koju se, eto, kad nemaju šta da kažu, onda pomenu pravno dejstvo. Kao narodna rezolucija nema pravno dejstvo, to govore uglavnom stručnjaci za pravna dejstva, koji dejstvuju ovako da su od svih tih svojih dejstava i doveli Srbiju do ovde, da sad moramo mi koji nismo stručnjaci da to tumačimo onako kako to mi vidimo, a pretpostavljam da nemamo baš krivo ogledalo, jer na ovo ne gledamo preko krivih ogledala, nemamo ni razloga za tako nešto, niti nas je ko angažao u tom smeru, niti imamo neki povod za tako nešto, niti možemo da razumemo svakog ko sa takvim povodom kreće na to. Dakle, narodna rezolucija prosto vrišti od pravnog dejstva. Eto, to je odgovor. Njena suština je u pravnom dejstvu, koje će da izazove, ako je neko, dakle, oni kojima se obraćamo, ne shvati ozbiljno. Videli smo s kojom je lakoćom samo tekst Narodne rezolucije, koji je bez onih lirskih zapomaganja, nego je sav usmeren na cilj svog pokretanja, s kojom je lakoćom poništio, s kojom je lakoćom ponizio pokušaj ove referendumske podmetačine. Dakle, za slučaj da nekome još uvek nije jasno, bit će mu jasno ovih dana, pa ni tu više neće biti nejasnoće, ali da bismo razbili svaku nejasnoću, ja ću sad malo da učutim, a pokušat ćemo da damo reč našem slušalcu Vladi, koji upravo pokušava da se uključi u program. Halo?
Halo, dobar dan, dobro jutro, dobri rode, da li se čujemo? Dobro jutro, Vlado, čujemo se, tebi je jutro tamo u Čikagu, pretpostavljam. Jeste, jutro je ovde u Čikagu, ovoj imperiji. Pa iznenađenje, Jasmina, pravo da vam kažem, očekivao sam neku reakciju na one ispade, da kažem, mržnje i zabadanja nožu leđa, međutim, vi ste to onako stoički... Kakve noževi? Ma nisu to noževi, Vlado. Pčela kad ujede, kažu da je zdravo, napravi se antitela. Sažao, kuće, to je zdravo. Smrdi buba kad ujede. E, i to, da. Da. Dobro, ništa onda. Dobro, ništa, onda neće. Onda ću da preskočim ono to, jel onda što kaže... Da. Nije vredno ti pomena. Ljudi takve akcije ono samo prave vama reklamu i nama, da. I narodnoj revoluciji. Naravno, mi ćemo da se argumentom i činjenicama bavi, a ne rekla kazala, to nas ne zanima, da. Ništa, onda neću to da komentarišem, preskočit ću to. Hvala. Rekli su dovoljno i Bane je pričao i Ilija i Gordana i pozdravljam ih, oni su se javili, dovoljno su rekli, tako da neću onda potrebe. O tome, a znaju ljudi. Ništa, evo, samo da kažem, znači, toliko sam impresioniran sa vama i sa svima nama i pukovnika, pozdravljam i sve nas i kažem, izgleda stremimo ka 10.000 potpisa, ali tako, narodna rezolucija polako. Samo što nismo. Bravo. Da, i malo da apelujemo na slušalce da se pripremimo za onu ideju Johna Bosnića da nekako izorganizujemo taj billboard, sad da li će biti baš ispred Skupštine, ne znam, ali gde uspemo na svakih 10.000 da obavestimo Beograđane o tome. Kako god daje, znači stvarno nisam verovao, nisam se nadao da ćemo da skupimo 10.000, evo približavamo se, da vam kažem, sad mi cifra od 100.000 nije više toliko nerealna, znate ono, da. Ovi... A kad dođemo početku, do 100.000, znamo na koju idemo sledeću cifru. Jeste. Ima straha, ima pometnje, ima zabadanja noževa u leđa, odnosno ujeda pčela i smrdi buba, ali idemo dalje, nema nam zaustavljena. Dakle. I baš jednom svaka čast svima nama i vama i Jasmina i ono, nadam se da ćete izdržiti, ali ovo je strašno, ovi napadi, ja ne mogu da verujem, ovoliki izlivi, ne znam, ne znam šta da kažem, da li je moguće da to toliko smeta svima, znači stvarno sam očekivao napade od režima, međutim od takozvanih patriota, ono sa J velikim, stvarno nisam očekivao ovake napade, znate. Da, sva sreća, pa nećemo da govorimo o tome, inače. Pa dobro, ajde, ja sam rekao sad da skače sebi usta, ali znate šta, samo da vas podsjetim, da. Nikada, recimo, Srpska pravoslavna crkva u Americi ovde bila podeljena. Da li znate to? Do 89. godine ovde ste imali dve crkve. Imali ste raskolnike i federalce u okviru Srpske pravoslavne crkve, znate. Dakle, kogo hoće da nas zaustavi, samo treba da nas podeli, odnosno da isforsira one smrdibube, razumete, da unose razdor i nemir. Ono po sistemu četnike na četnike, a ne partizane na četnike, da. Upravo to, četnike na četnike, da. Tako da naša crkva je bila do 89. godine podeljena crkva ovde, to je bilo strašno, stari ljudi su mi pričali, kaže, naši ljudi srpski, znači neko je podelio nas, znači neko, UDBA, mislim, naravno kako to funkcioniše, je podelio da je to toliko otišlo da je crkva podelila. Tako da svi da stavimo prst na čelo i da probamo da prevaziđemo sve te smrdibube i te... Da ignorišemo, to je najgora kazna za njih. Da. Jeste. I oni su nama u stvari najveća reklama. Ja mislim, svi ti napadi, Jasmina, su u stvari i vama i pukovniku i svima nama najveća reklama. Nekoliko puta su nas žestoko pogurali. Da. Sve nas koji se zalažemo za ovaj način borbe. Za bilo koji način. Velika reklama. Da. Ali znate šta, toliko sam ponosan da i dan danas, znači, nema nikakve partije, političkog pokreta, bilo čega osim samog naroda i za ove narodne rezolucije. Znate koliko sam srećan. Pa verujte mi, kad je ovo počelo s ovim potpisivanjem, pre par nedelja, niko nije mogao da veruje da može nešto da se uradi van nekog političkog partije, stranke, programa, znači ovo je narod iznedrio, ova rezolucija. Čak nije ni samo, Vladon, čak nije ni samo to domet ove narodne rezolucije, nego se ide i dalje, jer nama počinju da se javljaju ljudi koji su prepoznatljivi u svojim partijama, koji žele uprkos nekom opštem stavu tamo da podrže ovo.
kao pojedinci, naravno, o tome pričam. Znači, svako je dobrodošao kao pojedinac. Može da je, ali kažem vam, nema ni jedne zastave nekog političke stranke, partije, kao ono sa apel sa DSS-om što je stavio svoj štambilj na apel, razumete? Znači, nema, ovo je čisto narodna rezolucija, znači koliko nas se skupi, toliko nas je, znači mi smo ustanici, mi smo hajduci. Ko priznaje tu činjenicu, dobrodošao je. Nema prisvajanja, nema, da, to da. Jeste, i baš sam ponosan i baš mi je drago da to se odradi, a mislim, kome god nije jasno, ja ne znam da li da koristim, da li sam dosadan sa onom metaforom, ali tako otprilike objašnjam svojim prijateljima kojim širim, i da vam kažem, Jasmina stvarno ima straha još uvek, znači malo ste me zadirkivali pretprošli put kad sam se javio, ali stvarno pričam sa ljudima i pogotovo kad im pomenem JMBG, svi su kao pa znaš, pa ovo, pa ono. Jeste gadno to sa tim JMBG, da. Ali Jasmina, znate šta, imam prijatelja, evo juče sam pričao sa četvoricom, jedan je doktor na VMA, znači čim sam pomenuo JMBG, odme u strahu, pa znaš, pa ovo, pa ono, znači ništa, odme samo u strahu. Samo mu reci može i broj cipela, ako je on po tome prepoznatljiv u svojoj državi, može broj cipela da stavi. Eto. Dobro, Jasmina, vi se šalite, ja se ne šalim, ja pokušam ozbiljno da kažem, pa postoji strah. Postoji strah, znači ja pokušam samo da kažem, čega se boje, da će neko da im uzme JMBG broj, šta da radi s tim brojem? To nije broj računa, šta? Ne, evo, taj moj drug doktor se boji da će da ostane bez posla, evo, na primjer, otprilike to ako sam ga prepoznao, da će da ostane bez posla. Ovaj drugi drugar s kojim sam pričao juče, on ima neki uvoz, uvozi neke stvari i on se boji za njegov posao. E pa neka čuvaju posao, nama ne trebaju takvi. Srbiju može da brani onaj koji se boji za svoju državu, a ko se boji za posao, pa ne možemo da računamo na to. Neka čuva posao, ali kad izgubi državu, gde će imati posao, za koga će da radi? Dobro, Jasmina, molim vas, ja sam na vašoj strani, ja sam u istoj ekipi pričao, samo pokušavam da kažem, postoje realne opasnosti, ljudi se plaše, znači ljudi se plaše. Pa da, ali ovo nije, Vlado, shvati da ko se plaši, nek se plaši, ovo nije posao za plašljive. Ovo je posao za ljude koji su očajni jer vide ovo što vide i jasno im je, razumeju šta se dešava i ne žele to da dozvole. E sad, da li to mogu da rade plašljivi ljudi? Da li to, pretpostavljam da ne mogu. Ali nije na nama da njima objašnjavamo da ne treba da se plaše, jer oni verovatno imaju neki razlog. Pa Jasmina, vas su izbacili sa prošlog radija. Vidite koje pritiske na vas čine. Da li ste li čuli one izlive mržnje, ono juče i prekjuče? Ono je strašno. Ali ja ne rekli smo da nećemo da im dajemo značaj, Vlado. Nije, kad ne čuješ, nije strašno. Šta je strašno? Pa ono je smešno. Ono, koga je ono moglo da zapraši? Uznemirava me, ali to je tolika mržnja, toliki pritisak, da ja ne mogu da verujem da su nam ono nestali. Ako smo to prepoznali kao mržnju, da ostavimo to za sobom i da krenemo tamo gde ima ljubavi prema svojoj Srbiji. Zar to nije dovoljno da nas spoji? Manimo se mržnjom. Ali dobro, evo, Tomislav Crnogorac svaka mu čast vas je prihvatio. Kada niste imali gde da se čujete. Ja vas ne gledam kao vas, Jasmine, ja vas gledam kao svoj glas, kao moj glas u vama. I Tomislav Crnogorac vam je dao platformu na kojoj možete da se čujete, na kojoj mi potlačeni možemo da se čujemo. I ja se, verujte mi, plašim se da neće neko i Tomislavu Crnogorcu da priđe i da zavrne ruku i da on će da morati da vas otpusti. Razumete, iz tog ugla pričamo o toj neverovatnoj atmosferi koja je u društvu. Da jedan najobičniji, znači jedna žena, mala žena koja pokušava da kaže iskreno i časno sve kako je... Nemoj, Vlado, pretrivati. Evo kaže Goran, taj se nije rodio, ko će da zavrne ruku Crnogorcu. Evo, samo navlačimo bes na čoveka, nemoj više da ga braniš. Dobro, ajde, neću. Ne znam šta da vam kažem, Jasmina, ja vas gledam kao sebe, kao svoj glas. Ma drago mi je, Vlado, razumemo mi sve to što ti govoriš, razumemo, ali mislim da nije razlog za toliku paniku. Pa kako nije, Jasmina, šta je bilo sa onim YouTube-om što je nestao posle 5 minuta? Ono je strašno. Ono je strašno bilo. Znači, ja ne mogu da verim koji su to pritisti. Ljudima se oduzimaju poslovi, pare, pa to je...
pa ljudi, kako vi izdržavate tu? Ali moramo da čuvamo posao, vidiš da moramo da čuvamo. Da su u pravu ovi što kažu, treba svako da čuva svoj posao, mislim. Ma ne znam, dođe mi da opštujem. Ako ćemo da čuvamo posao, ajde da ga čuvamo. U pa Juri, znam, ne znam gde. Evo da se vratim racionalno, znači kogod ne razume da se radi samo o tome, evo, šokiran sam, znači da prave narodnu inicijativu, znači samo da razlude, da razvodne već jedan uspeh koji se zove Narodna rezolucija. Ma dobro, neka rade ako misle da to može, šta da im radimo? Šta? Mi pa tu ne možemo ništa, možemo da trošimo energiju na sad priču o tome šta oni rade. Evo racionalno. Evo, dobro, okej. Okay. Mm-hmm. Racionalno nabacuju penal Vučiću da raspiše referendum. A referendum će biti raspisan samo ukoliko Vučić, koji je manijak za ta istraživanja, ako vidi da ima podršku negde oko 40%, referendum će biti raspisan. Ako je podrška manja od 40%, referenduma neće biti. Dobro, ali zašto? Dobro, reći ćemo nešto i o tome ako stignemo danas. Ja čisto ne vidim zašto bi on uopšte morao da raspiše svoje referendum. Zato da bi sebi oprao ruke za pokolenja, će ostati kao izdajnik, upamćen u pa narodu. Pa ima Brnabićku, pa neko, ona će imati, njoj će biti čast da bude izdajnik. Što da ne? Pa dobro, Brnabićka, mislim, ona prvo nije ni Srpkinja, šta ona Hrvatica, mislim, i pa drugo. Pa eto, pa kažem, bit će joj čast, ne zato što je Srpkinja, nego baš zato što je to što jeste. Evo, kažem, poruka, ko se ne plaši treba da učestvuje u našoj borbi. I s time smo sve rekli. Jasmina, ja se ne plašim. Ja samo kažem, osjećam se sa ljudima. Treba podržati ljude koji misle da tu treba, da tu još uvek ima mesta kalkulisanju, ciketanisanju, ali bojim se da nema. Da, bojim se da smo došli do provalije. Jasmina, šta je sila, koja sila je naterala ljude poput Lazanskog, poput Drecuna, poput da menjaju ploču? Šta je to nateralo nego neka sila? Šta je to nateralo Radio Snaga pa naroda? Pa nije to da neka izbaka sila, Vlado, to su interesi, pa znamo svaki od njih pojedinačno, znamo pa koji je interes. Pa o tome pričam. Ne možemo time da se bavimo. Da, ma da. To je već prozreno. Dobro. Pun je internet toga. Ok, samo hoću da kažem da je očigledno 27. april je stavljen kao jedan dan D, i zbog toga imamo mjesec i po dana samo da uradimo nešto. Dobre. Posle aprila, tamo u junu, možemo da pričamo i o pevanju, i o igranju, i tako dalje. I samo da kažem da postoje momenti u životu kada čovjek treba da se suprotstavi. Mm-hmm. Svako od nas voli i lepu pesmu, i lepu igru, i lepu knjigu, i da se družimo, ali nekad u životu čovjek mora da stane. I znate šta, nema druge reči nego lopova da nazovete, ono ko krade da nazovete lopov. Nema druge reči ono ko ubija da nazovete ubica. Nema druge reči ko pomaže režim nego da ga nazovete korisni idiot. Kojom drugom reči da nazovete ljude? Ima i beskorisnih idiota. A dobro, naravno, ali znate što ću da vam kažem, znači nekad jednostavno nema drugih reči nego da objasnite, da nazovete pravim imenom ono što u stvari jeste. To da. Šta je izde, šta je? To da, nema znate više sad oblandi za pa tebe. Pa to vam pričam zbog vašeg rada i vaše emisije. Jednostavno ne postoji drugi način, ako hoćete realnost, ako hoćete istinu da kažete, nema druge nego da kažete onako kakva je. Ako planirate da je šminkate da biste nekoga umilili, znači nema vajde od toga. Hvala, Vlado. Hvala što nam... Dobro, evo još samo ovo da kažem, da završim. Aha. Stephen Hawking je umr pre dva dana, onaj čuveni naučnik. Da. Koji je, evo paradoks, zašto se to tiče isto naše ove stvari. Znači, on je čovjek koji je tvorac one teorije o velikom prasku, Big Bangu, nakon čega je nastao ceo univerzum, celokupni univerzum, znate. Uh-huh. A šta je fascinantno? Da on koji je bio ateista, agnostik, nihilista u neku ruku, pred kraju života postaje religiozan. Uh-huh. Dakle, čovjek koji je došao do Boga opitom, odnosno eksperimentom, jer čovjek kad je sam je napravio teoriju da je ceo kosmos, sve živo i neživo nastalo iz ničega, jednostavno se upitao u jednom momentu, pa Bože, da li je to ono što piše u Bibliji, razumete? Da. E, a šta je ovaj naravučenije? Znači, nekome do suštine je potrebno da dođe eksperimentom, a nekome je potrebno da dođe samopoznajem u svojoj duši. Nekome to nije potrebno, da.
nekome to nije potrebno. E, ovo se isto tiče u narodnoj rezoluciji, znači nekome je potrebno to da je oseti u duši da je to naša dedovina, Kosovo je naša dedovina, naša država. Rezolucija 1244, Ustav nam brane i ne treba nam nikakav referendum da to potvrdi. Eto, to se nadovezuje na tu priču o Stevenu Hawkingu. Ja bih da završim, pozdrav svima, živela Srbija i do pobede. Pozdrav Vlado, pozdrav, živela Srbija. Da. Radovan Pavlović nas je pozivao, propušten poziv, evo zamolit ću ga da ponovo pozove, da vidimo, imamo silne poruke, ali dok se još neko ne, dok se ne uključi pa ćemo kasnije čitati, u trećem delu čitat ćemo poruke, u trećem delu emisije, eto sad sam ja shvatila zašto nam je emisija iz tri dela, oj Srbijo iz tri dela, bićeš cela, kako to mi volimo da kažemo, mi narodni rezolucionaši. Dakle, čuli smo šta je sve Vlada rekao, a morat ćemo i da preslušamo, ali bilo je jakih poruka i bilo je mnogo toga u onih delova gde smo mogli da se prepoznamo, tu emociju koja nas sve ovako spaja u ovoj borbi. Dakle, ajde da se vratimo na ove pravne začkoljice. Ne znam da li je to baš pravno, ali ovo dejstvo već postoji. Sad, neka ga pravnici tumače kako god hoće. Mi ga tumačimo ovako narodski, kako smo razumeli ovu narodnu rezoluciju. Narodna rezolucija, onako kako smo se samo Bogu molili da je podrži, da nam da snage da izdržimo. Dakle, već poništava sve pred sobom što pokušava da je prevlada, ali sad pa prosto se i sami pitamo koja je to moć koja prati ovo što smo svi mi nazvali narodna rezolucija, u rezolucionu našu borbu. Jer deluje da smo svi mi ovako pojedinačno ovako rasuti, jer još uvek nismo nikako, kako bih rekla, u neke formacije skupljeni pa da mi se nešto branimo, ali očigledno da nas nešto brani. Ali ako neko još ima nedoumicu, neka ode na sajt Narodne rezolucije. Neka pažljivo čita njen sadržaj. Ne treba diploma pravnog da se kupuje, se bacaju pare, da bi nam bilo jasno šta tamo piše. A svako ko je pažljivo pročita, osjetit će taj vrisak pravnog dejstva. Naprimjer, za ovu svrhu dovoljno je pročitati član 6, recimo. Evo, i to ću sad i da učinim. Kaže ovako, stavlja se na znanje najvišim predstavnicima državnih organa Republike Srbije, kao i svim relevantnim međunarodnim činiocima, na prvom mestu Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, da će se u slučaju ignorisanja zahteva i naloga iz narodne rezolucije od strane napred navedenih državnih organa, a posebno ukoliko u bilo kom vidu potpišu sa vlastima separatista na Kosovu i Metohiji sporazum o normalizaciji odnosa ili sličan dokument po formi i sadržaju koji odstupa od Ustava i rezolucije 1244, a kojim se odriču teritorijalnog integriteta Republike Srbije na prostoru pokrajine i priznaju bilo koji vid secesije, odnosno amputaciju navedene teritorije, da srpski narod u zemlji i rasejanju i građani Srbije neće priznati takav akt, unapred ga proglašavajući protivustavnim i kriminalnim činjenjem za koje je predviđeno krivično gonjenje prema glavi 28. Krivičnog zakonika Republike Srbije. Ili možda da pročitamo, ali pre toga da uključimo još jednog slušalca. Halo, da li se čujemo? Halo? Halo? Da, čujemo se, izvolite, u programu ste. E, dobar dan, Nenad ovde, kako ste? Dobar dan, Nenade, dobro je, kako je kod tebe? Ništa, evo, ja ću samo kratko, Da. Pošto sam slušao Vladu, slušao sam i danas Radio Snaga naroda, pa samo da prinesem Vladi da se ne sekira i da ne pravi nikakve podele, jer Žarković je najavio sledeće nedelje, to verovatno i vi znate. Da, znamo, ali to nam nije tema, Nenade. Šta utorak, je, šta se, da. Pa ne samo da mu kažem, pa da se ne bi nervirao previše. Pa da vas ja povežem ovako privatno. Da postoji, da će u ponedeljak, utorak da debata i da će imati prilike da se izjasni, ajde da kažemo, i jedna i druga strana
Nema tu, ne postoji tu i jedna i druga strana. Pa da, ne postoji, verovatno ne postoji, ali da se sigurno postoje neki rokovi i znači faktori koji su možda više za ovo ili za ono. Ali samo eto da prenesem vladi da se ne sekira i da će ponedjeljak biti ta debata i, i biti. Ali zašto, zašto bi se neko sekirao zbog debate? O čemu pričamo, Nenade? O kakvoj pa sekiraciji pričamo, koliko sam ja razumjela, druga zato sekiracija muči vladu. Zato što ne bi se opet stavljao ni noći u stranu, nego kažem, bit će jedna otvorena debata i da će stvarno se kaže šta je prednost rezolucija, šta je prednost ovog predloga. Pa bojim se da ste promašili temu, da neće to biti tema te debate. Mi znamo koja je prednost rezolucije, ne treba kod toga da vodimo debatu sa da ne kažem kim. Pa ja ne kažem da... To je drugo, druga je tema, niste shvatili. Mislim, ako ćemo da vodimo debatu, dajte da vodimo sa nekim ozbiljnim ljudima, ne sa... A vi mislite da je Žarković neozbiljan? A vi mislite da je ozbiljan? Žarković je vrlo ozbiljno pozvao... Prvo, on se tako ne preziva se tako. Drugo, nećemo prepričavati danas ovde šta se dešavalo juče na drugom radiju. To je tema za Facebook i neka tamo ostane. Mi imamo svoje teme. Hvala vam puno. Ne, mogu da kažem samo da je Žarković pozvao pukovnika na... To znamo, hvala, doviđenja. Pa propagirajte to na drugom mestu. Nećemo na tu temu danas da govorimo. Dakle... A pogotovo nećemo tako nešto zvati debatom o narodnoj rezoluciji, moramo bar da održimo nivo ovog oko čega smo se okupljamo da bismo mogli da naravno opstanemo. Nego ću sada pročitam član 7 koji je, moram da priznam, meni i tekako zanimljiviji od ovog člana 6 koji je takođe vredan bio ovog citiranja. Dakle, u ovom članu 7 se vidi i nijansa koju očigledno pravnici koji su sterilisani od nijansi nisu uspeli da vide, a to je ona nijansa koju je narod osetio i koja upućuje na odgovor na pitanje šta ako. Pa kaže ovako, slušajte dobro, kaže ovako član 7 sa sadržajem narodne rezolucije, rezultatima potpisivanja i izraženoj političkoj volji u vezi teritorijalnog integriteta vlastite države, zvanično upoznati široku javnost, a pre svih Narodnu skupštinu, predsednika Republike, vladu Srbije i druge državne organe, nacionalne institucije, političke stranke i pokrete, kao i međunarodne činioce, pre svih Savet bezbednosti i generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, zatim OEBS, Evropsku uniju i druge svetske organizacije, konstatujući da će se izražena volja i odluka nosioca suverenosti srpskog naroda i ostalih građana Srbije primeniti u praksi. E sad ide i taj odgovor na pitanje šta ako, ali pre odgovora da čujemo i gospodina Pavlovića, ako se ne varam, mislim da je trenutno na Skype-u. Halo, da li se čujemo? Nije. Aha, samo malo sačekajte, gospodine Pavlović, samo koji trenutak da vas, evo sad ćemo da se uključimo. Halo? Da. E, sad se čujemo, da, izvolite, u programu ste. Halo? Halo, da? Da, čujemo vas. Halo? Čujemo se, Jasmina? Da, čujemo se, čujete vi mene? Pomaže Bog, čujem te odlično. E, odlično, Bog vam pomogao. Pa nisam se dugo javljao zbog izvesnih problema i tako. Mm-hmm. Pa htio sam samo da progovorim nekoliko reći u vezi rezolucije. Izvolite. Pa evo, tu sam nekada uspio oko 40-ak ljudi da pozovem da se odazovu i da potpišu. Međutim, kod prijatelja koji je to oduševljeno prihvatio, koji radi u državnoj službi, je na tako grub način stavljeno mu u stvari jasno do znanja da to ne dolazi u obzir da pokuša na radnom mjestu to da radi. Da. Kako mislite? Tako da, dobro, i to nam je sve poznato. Da. Pa pokušaj na radnom, mislim pokušao sa kolegama na radnom mjestu da ih prenese i to. Uh-huh. Međutim, to je tako jedna. Ali dobro, to smo svi očekivali, da, nije to je ništa sada sporno. Nego sam htio te pitam nešto u vezi litije sad u subotu što je bila. Uh-huh. Da, izvolite. Da li si bila ili si čula šta je ispred Patrijaršije govorio monah Antonije? Bila sam i čula sam, da.
U vezi izmene ustava crkve. Uh-huh. Da. E pa toga Vlado treba da se boji, ne Vlado nego da. Naši koji su u tuđini, toga treba da se boje, a ne uh-huh. ovoga, nema šta da se bojite. Da. Ali to je jedna opasnost da se ponovo nadvija jedan raskol u crkvi, nazire. I produbljuje sve više, da. Nadam se više da ga produbljuju ovi što ga leče ili ovi što ga prave, to je malo konfuzno sad. Pa to, pokušavaju, ne znam kako sam ja razumeo, monah Antonija, pokušavaju da izruče naše ljude praktično ovome potrčku onom papinom. Uh-huh. Znači da ukinu jednostavno našim ljudima pravo da. To je ta posljednja veza, mislim jedina najjača veza sa otadžbinom. Uh-huh. E pa sad na njima da vidimo kako će oni da reaguju na to. Da. To je taj, mislim, to je po meni opasnost najveća u svemu. Da, to jeste nešto što izaziva strah, jer... To. Ne znamo koja je alternativa, šta nas posle čeka, ako se stvarno to dogodi. To, ne zna čovjek, ja bar... A to se totalno otuđilo nekako od našeg uticaja, ne možemo kako. Jeste, baš tako. Ali oni su, mislim, u smislu tom nezavisni... U svakom pogledu, znači ne zavise od ne plaše se za posao, mislim, da oni se ne plaše za posao, da. Ovi što su se plašili za posao, oni su se smirili. Jeste. A sećamo se dobro kako su ljudi naši u rastojanju tamo u tim što bi rekli reagovali na onaj prvi raskol. Nisu mm-hmm. dozvolili državi UDBA da se meša u njihove stvari, mislim, mm-hmm. u crkvene stvari. I oni su onda odvojili se od ovih državnih. Mm-hmm. Tako da ne znam što kaže. Daj Bože da bude dobro, ali sad kažem, sad je na njima to da oni odluče kako će, šta će da se organizuje. Još je to sve u najavi u petki nekoj. Ali gospodine Radovane, zar ne bi recimo povratak Srbije u prave ruke to sve rešio onako kao šale? Zar mi ne vidimo da je to posljedica ovog pristajanja na sve? Normalno. Kako da ne? Da. Odbranom Srbije brani se i crkva, brani se i prosveta, brani sve, se i sudstvo, sve se brani odbranom države. Ne možemo da odbranimo sudstvo, da ne odbranimo državu. Tako ne je. Znam kako tako da je. To drugačije. Kuća gori, a ti sad nešto pričaš. Da. A mi unosimo televizor u boji. Je, to. Da gledamo Vučića sutra koliko je najavio, u 11. Ako nas sve dimi gar. Jeste. I čudi, pa kako, pa šta se ovo dešava u praksi, nešto nije u redu. Nešto se dešava čudno malo, ali eto, dobro. Da. A da. Znači, smijem samo da pitam nešto, ovo je način uključivanja u program, je li tako? Da. Da, pa dok... sad je uspjelo, uspjeće. Nije mi uspjelo. Da, treba samo biti uporan pa zvati, ništa više, ništa tako? Ništa više, da. Pa ništa, toliko pozdravio bih sve Srbe, posebno u... tuđini, što bi rekli, da se drže, se ne plaše, tamo nemaju čega da se plaše, što s toga tiče tog dela, ali neka i oni razmisle, neka vlado baš sa svojim prijateljima pokrene akciju, neka vidi šta se to dešava, otprilike neka koga s kim možda razgovara i tako. Da, i neka nas obaveštava, da. Yes. Da imamo taj glas i sa te strane, naravno. Sigurno. Kako smo zainteresovani. Pa nego šta. Da. E pa zahvaljujem se na uključenju. Hvala i vama na uključenju i mi se vama zahvaljujemo. Zbogom i prijatno pozdravljam. Zbogom bili, gospodin Pavlović je bio, da, nismo se čuli je neko vreme, eto sad smo uspeli, ma sve se može kad se Srbi slože, što se kaže, ali sad ide ovaj odgovor koji ih najavih na pitanje šta ako. Dakle, nastavak ovog člana 7 kaže ovako: ukoliko se volja potpisnika Narodne rezolucije bude ignorisala od strane aktuelnih državnih organa i ne bude sprovela odmah ili u razumnom roku, primjena iste će uslediti kad se steknu politički i bezbednosni uslovi, odnosno kada se izvrši promjena vlasti i država Srbija oslobodi statusa podređenosti u međunarodnim odnosima nametnutog od strane transatlantskih sila i raznih globalističkih organizacija i tela. Ovo jeste ono što je najviše izmestilo kritičare Narodne rezolucije, pretpostavljam, tako cenim, jer ovdje je rečeno šta ih čeka ako se ogluše o narodnu volju, a narodna volja će biti narodna volja kad uz Božju pomoć prestanemo da se bojimo za ovo i za ono,
ljudi moji, pa ne mogu nas baš sve poisterivati iz posla, ne mogu nas baš sve pohapsiti, mogu recimo da se da je potpisalo nekih 15-16 hrabrih svojim imenom, prezimenom, zvanjem i JMBG brojem, a ostali onako samo nabacivali imena i broj cipela, onda bih mogli, recimo mogli biti da stradaju tih 15-16, što se isto nije dogodilo, pa zašto bi ovde se nešto dogodilo, da nas sad sve hapse i smeštaju po stadionima, pošto nemamo mi baš toliko zatvora. Mada se ulagalo u to poslednje vreme baš onako u komfort, naročito kod Slute nešto, Bože me prosti. Dakle, kako rekoh, ovde je rečeno ono šta će da ih čeka ako se ogluše o narodnu volju i tad sledi na se šta, Narodna odbrana Srbije. Tad stupa ono čega se oni jedino plaše. Pa ne troše se ovoliko po televizorima samo zato što imaju te egzibicione, nezajažljive potrebe za samo prikazivanje, mada ima i toga, ali prvenstveno to rade kako bi nas dodatno uspavljivali, defetizovali, kako bi nam utuvili u glavu da smo mali, bedni, nesposobni, da i rođenu državu od njih odbranimo. Narodnom rezolucijom im je narod poručio da ne gledamo svi baš samo parove, da postoji ovde narod koji će, ako ne bude moglo milo, da ne preza ni od čega, kako bi se, kako je u članu 7 Narodne rezolucije jasno napisano, stekli politički i bezbednosni uslovi, odnosno izvršila promena vlasti u državi, a država se Srbija oslobodila. A kako možemo sada zamislimo političke i bezbednosne uslove sa ovim parovima koji su nam se smenjivali već ihaha, više sve u parovima, jedni odu, drugi dođu, jedni, toliko o pravnom dejstvu. Pa neka mi sad neki pravnik širi teoriju o tome kako narodna rezolucija nema pravno dejstvo, ili možda je bolje da sačeka što mu iskreno narodi poručuje, pa da vidimo hoće li smeti da se ogluše o volju potpisnika, pa da onda stane pred narod i priča mu priča o tome kako treba da se vratimo kućama i sednemo ispred televizora, jer Narodna odbrana države Srbije nema pravno dejstvo. Pa šta ima pravno dejstvo ako narod nema pravno dejstvo kao nosilac suvereniteta u državi koje su mu oteli i rade s njom šta im je volja? Dakle, za razliku od Narodne odbrane Srbije, gle čuda, neustavni referendum ima pravno dejstvo. Eto, tako tvrde stručnjaci, pa još i vrhunski. To tvrde patriote koje su vazda nešto bežale od Vučića i Koštunice i Skota i Nakota u ovaj naš patriotizam kako bi nas mućivali pravnim dejstvima. Pa, eto, hajde sad da odemo još na jednu pauzu pa da malo pravno ovo dejstvo protresemo ovog referenduma. Ima Boga mi tu baš onako pravno dejstveno što šta da im se kaže. Emisija Bukvalno, Radio Serbona, poruke slušalaca, a da vidimo samo odakle ćemo krenuti, da naša Nedeljka kaže ovako: u ostani Srbije posebno želim pozdraviti pukovnika Javtovića, profesora Brdara, doktor Stojković, profesorku Milu Alečković, Džona Bosnića, Branka Dragaša, dodajte ako sam koga zaboravila, zaboravili ste Gorana Stanarevića. Pozdravljam sve sestre i braću, pozdravljam advokata Baneta, Vladu, samo zajedno i uspećemo, daće Bog, daće Bog. Nedeljka. Slavko Pavlović kaže samo napred, podrška i pozdrav za vas i sve rodoljube. Pozdrav Slavko. Da, ima rodoljuba, vas da ih je ovde i bilo, samo je trebalo naći neku ideju da se rodoljubi okupljaju oko prave ideje. Stanislav kaže, jutros na YouTube-u sam odslušao, nećemo pominjati, emisiju pod nazivom Upoznajte pukovnika Javtovića. Pa nije baš takav naziv bio, dobro. Ono je strašno kolika je mržnja prema našoj rezoluciji. Voleo bih da čujem Banetov komentar iz ugla pravnika, šta on ima da kaže ako je slušao. Molio bih da se Bane javi, živela Srbija, živela Narodna rezolucija. Javit će se Bane dok uspostavimo i telefonsku liniju, jer se Bane
ustručava od Skype-a. Naša slušateljka Biljana Knežević kaže: plaše se za svoje fotelje, a ne plaše se da će ostati bez kuće. Pa tako nekako, draga Biljana. Nija ne znam kako drugačije ovo da objasnim, ali strah je čudna pojava kad se pojavi u neustrašivom narodu naročito. Slavica Kutlača kaže ovako: pomaže Bog, Jasmina, dragi Vlado, ne interesuju nas zabrinuti, idemo napred, koji nemaju straha, samo napred, draga braćo i sestre, ostani Srbije, Bog nam je u pomoći. Nema uopšte razloga da se komentariše, da se ne bi šta pokvarilo od ovako divnih poruka kakve nam upravo stižu. Mića Petlić kaže: pozdrav Jaco, uvek Mića, ovo uhuh, i onda bi šta bi, ajde vidimo šta će sad biti. Kaže Mića ovako: uzdisanje kao znak koliko je teško danas biti ponosni Srbin. Zašto teško, Mićo? Zar to nije najlakše i najprirodnije? Dobro. U Srbiji, zemlji dembeli za hiljade lažljivih karijerista, političara, alavih pojedinaca, mrso, ps, oprosti na izrazu, ali to im najbolje pristaje, političara kojima je to od početka jedino zanimanje i koji se tome uče dok lažu i kradu ovaj narod. Da, političari, opet ružna reč, Mićo. Ko to šljivi ovaj dobri, naivni, lakoverni narod, zar jednom petinom kvarni i lažljivi političari prodane duše vladaju nama većini koja se nije prodala za neko radno mesto koje mu stranka daje, za neki sendvič, za krvavu nadnicu kojom znali ili ne znali teraju svoje rođake, porodice, prijatelje, poznanike u ropstvo. Da, ovo je dobro, malo citiranje, sužavanje te ciljne grupe zaplašene. Da, nek se pitaju kako su došli do tih radnih mesta kad ih tako čuvaju. Naravno, ovi koji glume tu zaplašenost i šire tu taj strah oko sebe, to baže. Dakle, ne vidim zašto bi se neko stvarno plašio koji trenutno radi kod nekog privatnika, recimo, da potpiše narodnu rezoluciju. Šta će sad ovaj privatnik da traži po spisku svoje radnike? Ajte, molim. Da vidimo šta kaže dalje. Miće kaže: pođimo od ovog zadnjeg što nas tako zajaši na vlasti, što nam nikako ne zna reći nikakvu istinu, jer sve do njega je laž, lagarija, prevarena obećanja. Gde je kancelarija za brze odgovore? Gde su fabrike mu badala, Mercedes? Gde je ta izvanredni životni standard? Gde je ono nikad neću biti kandidat za predsjednika? Gde je završni račun države? Gde je nikad nećemo priznati Kosovo? Gde je ono neće biti partijskog zapošljavanja? Gde je lažno hvalisanje da će poslati u APS sve žute lopove? I tako još jedno preko 150 lažih izgovorenih od ovog nečastivog. Šta reći, on je nečastiv, a kako onda opisati sve one intelektualce, umetnike, sportiste, javna lica koja mu kleče ispod njega? E, tugo moja, reći ću ovo samo jednom, u rupu sa njima i njim. Ako njegovi ne veruju, neka idu u Kragujevac na zakazanu rukometnu utakmicu Srbije i nekog Kosova kojeg neće nikad priznati. Pa dalje moguće da je do sada došlo. Valjda će jednom poverovati svojim očima ako ne veruju ovim rečima, jer na Pinku i Happy-u je sve nekako ružičasto, nestvarno lepo, a podlo. Ali sve to puno boli samo poštene. Ovo ću reći što pročitak samo jednom, možete odahnuti. RTS nije 1. marta smanjivao ton Besiću, opet ružne reči, dobro. Slovenija i Slovačka izazvale pometnju svetskih razmera, premijeri Slovačke i Slovenije Robert Fico i Miro Cerar ostavke su podneli istog dana, izazvali pometnju svetskih razmera, a šta čeka Srbija još? Šta to beše ostavka, Mićo, ja se nešto ne sećam. A u ponedeljak, utorak će biti gde je bata, a debata, jel da? Kako nam podvuče Mića ovo što smo rekli da nećemo o tome da govorimo. Nebojša Tekić kaže: evo jedna ideja u vezi oglašavanja, iznajmimo ovaj kamionet i nalepimo našu poruku. Da, posla nam je sliku sa onim prikolicom sa reklamom koja šeta gradom. Onda dodaje Nebojša: kad se izgubi istina, pričaju o pravdi, kad se izgubi pravda, priča se o zakonu. Tako je, gospodine Nebojša. Ali apropo ove prikolice i ove ideje za reklamu, mnogi nam se javljate, hvala vam na tome, trudimo se da svima odgovorimo koji nam se javljaju i preko onog četa i preko kontakt strane na sajtu. Pa tako imamo divne ideje i ono što bih želela sada da skrenem pažnju kad je narodna rezolucija i realizacija u pitanju, recimo, eto,
mislim da sam juče pročitala tu poruku koju nam je neko poslao i kaže da eto nas jedno dvadesetak smo se organizovali oko neke ideje koje smo osmislili da bismo širili vest o narodnoj rezoluciji, pa vas pitam da li možemo, smemo. Dakle, moram još jednom da ponovim, ovo je narodna rezolucija u pravom smislu te reči, dakle ne zove se samo narodna, nego i znači to što se zove. Dakle, svako narode ko ima želju, način i potrebu da se organizuje, šta reći, nego samo napred, ne treba ni od koga da tražite dozvolu, ovo je vaš posao, vaša odluka i naravno da računamo na to da ćete se što više vas organizovati da na neki svoj maštovit način, što maštoviti, a zna se kako to kod Srba funkcioniše, što je više mašte, manje je para, manje je potrebno para. Ono što mašta može da napravi i efekat da proizvede je mnogo, mnogo jače nego ono što može para, novcem da se plati. Novca nemamo, mašte imamo, pa hajde da tako radimo. Što se tiče nas kojima se obraćate za dozvolu, ne treba vam dozvola ni od koga, ono, osim naravno ukoliko vam treba neka pomoć i tu smo, obratite se naravno, ali stvarno ono što i jeste ideja kad smo pokretali ovu narodnu rezoluciju je da stvarno narod preuzme sve ono što je vezano onako kako smo počeli nekako zajednički i da je štitimo od svakakvih napada. Dakle, nadam se da je to jasno. Šta još bih mogla da kažem? Da ponovim tu ideju Johna Bosnića, pošto smo sve bliži toj cifri od 10.000, ako istrajavamo na tom, to opet neko mora da se javi ko hoće to da organizuje, jer morali bismo onda nekako da prikupimo novac. Mi, kako rekao smo, time ne želimo da se bavimo, ali naravno narod može da se nekako organizuje, da se stvarno na svakih 10.000 potpisa postavi jedan billboard, čisto da skrenemo pažnju svima i da svi mogu da vide te naše rezultate narodne rezolucije. Evo javio nam se i Goca, kaže vezano za... Aha. Mislim da 8467, mislim da hitno internacionalizovati ovu rezoluciju. Da. Da, draga Goca, radimo već na tome da postavimo na sajt i prevode na sve jezike na koje uspemo da nam neko prevede. Pa kaže dalje Goca, vezano za emisiju Snage. No, nije li to onaj isti metod kojim se odomaćio na ovim prostorima, udri u priču po onome ko ne može da ti odgovori, gde li sam to čula i videla, dakle imaju dobre učitelje i brzo primaju ccc, samo napred, Jasmina, živa bila, živi bili svi nama, jer nama ovde nema ništa nama bez nas, kako to kaže. I kako je to vazda se govorilo u ovoj Srbiji koja očigledno da samo na nas računa, prepustili smo je barabama, nije da nismo, ali dođe vreme osvešćenja, dođe vreme kad shvatimo da moramo da uzmemo svoju državu u svoje ruke, a onda ćemo sve lako, kako mi neki porukama poručiše, poruku za vladu, da kad spasemo državu, spasit ćemo i crkvu, da ne brine, nego da se bacimo na posao. Dakle, Drago nam poručuje, ako odbranimo državu, odbranili smo i crkvu. Neka nas sve pohapse ako treba, kaže, javno iznesite imena takozvanih patriota koji su protiv naroda. Očekujemo da će uskoro sami da kažu svoja imena, vreme je i to će se dogoditi jako brzo, jer vidimo da insistiraju na tome. Pa da im se izađe u susret, bit će i toga, naravno. Ali kad smo, kako ono počeh, da, došli smo do dejstva referenduma. Dakle, kad upoređujemo pravna dejstva, hajde da vidimo malo to dejstvo ovih dejstvenika referendumskih. Pa evo šta kaže član 108 Ustava. Dakle, ne treba da se bacaju pare na kupovinu diploma pravnog. Dovoljno je da se malo prelista Ustav,
Nije to baš tako nesavladivo štivo za običnog čoveka, za nas obične ljude, naprotiv, to i jeste pisano da bi čitao običan Srbin i da bi znao da je to štivo, ustavno štivo, njemu u stvari i namenjeno da ga štiti. Dakle, član 108 kaže ovako, na zahtev većine svih narodnih poslanika ili najmanje 100.000 birača, Narodna skupština raspisuje referendum o pitanju i svoje nadležnosti u skladu sa Ustavom i zakonom. Dobro, ali sad sledi. Predmet referenduma ne mogu biti obaveze koje proizilaze iz međunarodnih ugovora. Eto, toliko o pravnom dejstvu. Predmet referenduma ne mogu biti obaveze koje proizilaze iz međunarodnih ugovora. Ups, šta bi ovo? Gde im se dede pravno dejstvo referenduma? Ako ovako piše u Ustavu, ili će možda ovaj bežanijsko-pravni kor da krene? Ovi što su bežali od, koga ono rekoše, od Koštunice, od Vučića, nema od koga nisu pobegli u ovaj patriotski blok da se brane i da ne dozvole ovima kao nešto. Dakle, sad će oni da krenu da nam objašnjavaju kako je referendum jači od Ustava. Da pogledamo, evo, kako je na sajtu za promociju referenduma. Referendumsko pitanje formulisao Mladen Obradović, stručnjak za pravno dejstvo. Ne, ovo je neki intervju negde dao, da. I na pitanje, evo, koje je vaše referendumsko pitanje, on kaže ovako. Evo ga, evo tog čuvenog pitanja koje mlađeni Mladen nudi. Glasi ovako, da li ste za prihvatanje pravno obavezujućeg sporazuma između Republike Srbije i takozvanog Kosova kojim se toj samoproglašenoj lažnoj državi omogućava ulazak u Ujedinjene nacije? To je to pitanje. Morala bi da ga pročitam još jedno 16 puta da bih razumela. Čemu se bre ovde radi? Kakav sporazum? Šta za prihvatanje? E sad, gledam evo ovaj intervju i nisam načisto ko je kriv za ovu čudnu formulaciju. Za ovo što je meni ovako profesionalno deformisano, urednički profesionalno. U vreme dok sam bila urednik štampanog štiva, pa neke stvari odmate onako žacnu. Da li je mlađani Mladen ovako formulisao ili je uredništvo ovako potenciralo, isprepotenciralo, ali bode oči stvarno, evo kako piše, takozvanog Kosova, pa Kosovo pod navodnike, ili lažnoj državi, pa država pod navodnike. Šta bre znači ovo, ako je takozvano Kosovo, zašto je Kosovo pod navodnicima? I lažna država pod navodnicima, lažna nije, država jeste pod navodnicima. Malo su preterali sa potenciranjem, moram da priznam, pa su otišli u negaciju, ali hajde da kažemo da se to neki urednik primio na ove navodnike, idemo dakle dalje. Znaju li oni uopšte protiv čega se narod ovde bori? Kakva lažna pod navodnicima država? Pa od Koštunice do Vučića, svi do jednog, a ova dvojica najviše, dali su sve atribute toj nazovi državi. I tako, danas ta država ima i narod, i teritoriju, i suverenu vlast na toj teritoriji koja je omogućena definitivno ovim 5:0 briselskim sporazumom. To im je obezbedio i Vučić i Koštunica. De ja sta dok ti produži. I ovi koji raspisuju referendum, na to se prave slepi. Pa još i hvale Koštunicu kao neko ko je toliki patriota bio i ostao 100%, da se sad od njegovih bežanijskih pravnika i ostalih sledbenika patriota jedino i najviše boji Vučić. Ne boji se naroda, taman posla, kakav narod. Ne boji se tog naroda kojeg je opljačkao, ali se boji, ne da ga je opljačkao guranjem ruke u džep, mada je bilo i toga, nego ga je opljačkao za državu. Državu mu je ukrao. 18% teritorije je omogućio da ima i narod i teritoriju i suverenu vlast. Dakle, ne boji se
tog naroda, ali se boji koštuničinih igrača koji upravo prepliću to patriotsko kolce po Srbiji na način da se iz vazduhu plohova vidi ko tu svira, ako kolo vodi, a vidjet će se i sa zemlje uskoro, polako, polako idemo ka tome, hvata ih panika i sami se otkrivaju, neće valjda da dopuste da ih jedna očajna domaćica otkriva, preće sami da se otkriju napadajući očajnu domaćicu, nego da to dozvole. Čak na pitanje koje bi na takvom referendumu postavili, a da ima smisla. A znamo koje pitanje bi imalo smisla. Jer referendum nema ni smisla, ni pravno, niti ikakvo dejstvo za odbranu Srbije, pa da ne preteramo sa ovim predlaganjem pitanja, jer je to samo, kako bih rekla, ajde da se i time pozabavimo. Dakle, čak i kad bi to pitanje glasilo onako kako bi jedino i moglo da glasi, kad bi uopšte postojao način da se referendumom nešto reši, glasilo bi da li ste za to da se zabrani predsedniku, bilo kom državnom činovniku, da se upuštaju u potpisivanje bilo kakvog pravnog akta. Eto, to bi moglo da bude pitanje kad bi imalo smisla uopšte postavljati pitanja, naravno, pa još i kao referendumsko, jer naravno da ne bi imalo smisla, jer bi svako ko nas tako nešto pita mogo da dobije samo šamarčinu u odgovoru. Kad te pita da li ste za to da se zabrani, pa šta da kažem, jok ti si, eno ti rezolucije 1244, pa čitaj da li jesam ili nisam. U prevodu, da li ste za to da imamo ili nemamo državu? Dakle, je li ima smisla da me to neko pita? Ili da menjamo ime države, recimo? Da li ste za to da se država Srbija ne zove država Srbija? Ili niste? I šta mi treba kažemo? Nismo. Mislim, dokle to ide? Mislim, samo pitanje jasno apostrofira da ni oni, tako kako su ga formulisali, ne poštuju i uopšte ne uzimaju u obzir rezoluciju 1244. U prevodu, šta ima bre da pitaš u vezi onoga u šta se u lirskom tom svom zapomaganju kuneš, rezolucija 1244 i ustav, a to je da ni po kom propisu Vučić tako nešto nema pravo da potpisuje, što bi i bilo naravno suprotnosti, što ne znači da Vučić to neće da uradi, ali ni to ne znači da dok on to radi mi treba se zamajavamo nekim referendumima umjesto da tražimo rješenja sa i pravnim i narodnim dejstvom, jer tamo gde je narodno dejstvo bit će i pravno. Imam taj osjećaj, a taj me osjećaj nikad nije prevario, niti je ikog od ovog naroda ikad prevario taj osjećaj kad je svako pravno dejstvo našo u narodnom dejstvu. Ali eto, ovde u ovom intervju nešto što me stvarno onako zasmeja je kad kaže ovaj mangupčić maleni, kaže ovako, ajde da parafraziram, ne mogu baš sve da citiram, jeste, kaže, tačno je da su uslovi za referendum nepovoljni, ali mi ne možemo da čekamo da se smiluju pa da nam daju bolje. Pa čekaj bre, kako ste vi onda ovo, da ne kažem, ispregovarali, jer može neko da me tamo negde citira pa da se ovako, dobro. Jer to nas neko ovde stručno zeza, evo ja ne znam kako drugačije ovo da postavimo ovo pitanje, a da, da vidimo, evo ga, Mića Petlić opet nešto. Kaže, da li ti to Jaco nešto reče da treba postranski u vezi rezolucije, pa mora onda i pitanje za kaj se jednom u Srbiji za narodne otvori fakultet za narodne ustavobranitelje i da se podobavezno zatvori onaj antinarodni fakultet za političko-lagatorske nauke, dobro, a ne mora da škodi, što bi rekao Lane Gutović. E, Mićo, da me ubiješ, ništa nisam sad razumela, osim ovo da ne može da škodi. A, ako ne može da škodi, onda zar je bitno da li koristi? Mada sve ovde ume da se iskoristi tek tako. Nego da i to kažemo da, kako smo već i rekli, nije lako priznati, ali narode, moramo da pogledamo istini u oči ako bismo, da bismo stvarno znali koliko je ta istina
jeziva i kolika je potreba da se bori protiv ovog čemu gledamo u oči, a što ide pravo na nas sa očiglednom namerom da nas proguta. Dakle, niti je Kosovo lažna država, jer je stvarna, ima sva tri elementa državnosti, znamo ko nam je za to kriv. Sigurno nije narod otrčao u Brisel da tu odluku potpisuje i taj rezultat od 5-0, 0-5. Niti se je potpisivanjem sporazuma po automatizmu obezbeđuje stolica u Ujedinjenim nacijama. Da bi, mislim, ne znam zašto su ovde sve to trpali u ovo čudno pitanje koje je kao predloženo. Da bi neka država postala članica Ujedinjenih nacija, saglasnost mora da da Savet bezbednosti. Povlačenja prava veta od strane stalnih članica. I zašto uopšte vezuju stolicu Ujedinjenim nacijama sa sporazumom? Sama ideja je nemoralna. Ne može se pitati narod o nečemu o čemu ne bi smelo ni u snu da se pomisli. Da li sam za ovo ili sam za ono? Ne može se nemoralnim pitanjem, dakle, a to je ovako kako su ga osmislili, upravo to, isterivati moral. Mislim, na stranu što je rezolucija 1244 u kategoriji međunarodnog ugovora, o tome se ni iz formalno pravnih razloga ne može referendumovati. Mislim da je to toliko jasno da je više stvarno nema. Dakle, ako poštuju Ustav i rezoluciju 1244 i tvrde da je Kosovo i Metohija u sastavu Srbije, otkud im pravo da referendumskim pitanjem upravo to krše i unose sumnju u to što tvrde? Ne. To je kao da su pitali da li smo mi Srbi narod koji živi u Srbiji i imamo li državu koju priznaje svet. A to sve piše i u Ustavu i u... E sad, još jedno pitanje, još jedna začkoljica koju ovi genijalci očigledno nisu primetili kad su se ovako začkoljavali, ali evo meni Miće, sad će meni Miće da objasni ovo što pojma, nemam ja očajna domaća, znači se kaže, ovo ćeš Jacili razumeti, aha, čisto muško pitanje, zar je moguće drugovi da smo svi mi volovi? Miću, ne znam sad kako da ti kažem, ali jasno mi, sad razumem, dobro. Dakle, šta ćemo drugovi, ne ovi, nego ovi pravi drugovi, Miću, nemoj mi unositi smetnju u diskusiju ovako. Šta ćemo svi mi da radimo, narode, ako Vučić potpiše mirovni ugovor koji je ovim referendumom totalno onako zanemaren kao opcija? Ili dokument pod nazivom koji neće sadržati ništa iz ovoga što su stavili u ovo njihovo genijalno pitanje, a? Koja zvrčka? Ne podcenjujmo stručnjake. Imamo red da izlazimo na referendume sve dok ne ubodemo to pitanje za koje nam odgovor sprema izdajnik. I onda kad ubodemo, onda ćemo referendumski spasiti Srbiju. Ja mislim da će to već biti, nećemo dugo čekati, tu negde sredinom 23. veka ćemo ubosti to pitanje sigurno. Ali znamo dobro šta on sprema, to je onaj isti, onaj mirovni ugovor koji je isto taj započeo još 2013. Briselskim sporazumom. I sad treba da ga samo još isfinišira. Za tako nešto, kao što rekao smo, on nema zabranu Skupštine i baš ga briga za referendum. Jedinu zabranu za tako nešto koja mu je uopšte stavljena do znanja, to je ona zabrana koja ima narodno dejstvo. To je ona zabrana koja se može naći u tekstu Narodne rezolucije. Dakle, on je upravo u procesu koji je nezaustavljiv, kako sam saznala, i sutra će nam se pojaviti da nam izdozira još malo nečega sa čim treba mi da se pomirimo,
onako kako nam to dozicu po dozicu daju da nam ovako ne pobude imunitet. Dakle, to je taj proces koji je nezaustavljiv. Jedino što taj proces može da zaustavi je ova naša narodna rezolucija. Ali da se vratimo na pravno dejstvo. Dakle, član 2, član 5, član 56 i gomila drugih članova Ustava kaže, evo nešto što takođe možemo ovde da navedemo, je i van institucionalna borba naroda, pravo na proteste kojim se organi vlasti prinuđuju političkom voljom naroda, kao što su recimo potpisi na narodnu rezoluciju, na promenu odluka i postupanja, odnosno na ostavke. Dakle, pravno dejstvo je samo u narodnoj rezoluciji gde narod kaže ne prihvatamo odluke vlasti, stavlja se do znanja. Dakle, to je ono što ih plaši. Ono što ih najviše, pa nije baš da ne možemo reći da su se baš isprepadali, ali to je ono što im sreću kvari i to je ono na što su naravno i udarili. Nema pravo dejstvo, nešto što je nacrtano u tekstu Narodne rezolucije, pa Narodna rezolucija jeste takva i baš zato je i potegnuta, jer se vlast odmetnula od volje naroda. Ustav iz 2006. koji je narod izglasao i od svih ostalih propisa je izašla iz predviđenih svojih nadležnosti. Ako je nekome i nakon svega što je narodnom rezolucijom jasno rečeno potrebna još neka potvrda pravnog dejstva, neka, eto, recimo, osluša gostovanje Živadina Jovanovića, pa će da primeti kako iskusni diplomata prepričava našu narodnu rezoluciju. Član po član, stavka po... mislim, nije taj poput onih Koštuničinih i Vučićevih diplomata mlatio po belom svetu jureći sojke, promile, ljubavnike i veze sa stranim službama, nego se u to vreme znalo i ko je i kako je mogao da se bavi diplomatijom. I ko je i kako se borio sa svima kad je interes države u pitanju. Bez obzira na geopolitičke teoretičare, na pretakanje uticaja koji nikako da pohvataju isto ti teoretičari, pa đa vamo treba drugovi, đa tamo sad idemo, tamo sad su ovi jači, sad su ovi slabi. Dakle, znalo se šta je strategija jedne države, da ne kažem, da se znalo u jednoj državi ono čemu mi težimo, mi kao narod težimo da se zna, da se konačno napravi strategija srpskog naroda, ono što se nekad zvalo srpskom idejom, da uopšte imamo ideju šta radimo ovde. To se znalo i u okviru toga su se donosile odluke, a ne na osnovu toga na koju je nogu jutros ustao Trump i koliko se danas puta nasmejao onaj onako strogo ozbiljni Putin. Dakle, imaš svoju strategiju i ponašaj se prema njoj, ništa drugo nije ne, i ne sme da bude presudno. Dakle, kako to reče gospodin Živadin Jovanović, bilo bi jako dobro da se svi naši zvaničnici i diplomate pozivaju na rezoluciju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, Povelju Ujedinjenih nacija i druge principe međunarodnih odnosa na kojima počiva cela arhitektura međunarodnih odnosa u svetu. Dakle, nema geopolitike, nema ni trunke od predloga da treba da gledamo, da uzmemo onaj, kako se ono zove, dvogled i da gledamo koja je od ovih velikih sila moćnija, pa da joj trčimo u susret sa parama pokradenim od penzionera, recimo. I da se tamo uplatimo tiket, pa kad bude izvlačenje da se nadamo. Dakle, šta da kažem, osim da preporučujem ovaj intervju, tim pre što je, eto, ono što mi nismo hteli ozbiljno da komentarišemo, ali eto, našo se ko će,
ima i ozbiljni komentara na onu Mičelovu posetu i na onaj njegov paket, pa je tako i gospodin Jovanović to baš onako iskomentarisao u nekih desetak tačaka koje bi trebalo da svako od nas sagleda šta je u stvari u tom paketu. Paket nije naivan, ali sve ove tačke su nam dobrano poznate i prosto kao da su ih izvlačili iz Narodne rezolucije. U stvari, da se ne lažemo, situacija je jasna. Svako ko je u stanju da je sagleda i ko želi da vidi, on vidi šta je bilo u tom paketu. Od traženja saglasnosti za članstvo Prištine Ujedinjenih nacija, od formiranja vojske Prištine, onda evroatlantske integracije Srbije, jedino tako će moći da uđe u tu Evropsku uniju, nije nego. Onda da se očekuje od Srbije napuštanje politike vojne neutralnosti, jer kako da uđeš u NATO neutralan, da ostaneš to ko, neću da pravim to poređenje, ono, pa onda peto, mislim ovo što mi pade na pamet, pa onda peto, udaljavanje Srbije od Rusije, naravno, pa onda ovo vezano za zajednice srpskih opština, što je, kako reče, reciklirana stara ponuda koju je Srbija skupo platila pre 5 godina kada je takozvani briselski sporazumom prihvatila povlačenje svojih državnih institucija sa severa pokrajine, za sve okoliko god predstavljala potencijalni dobitak za Srbe u pokrajini, ne sme da bude prihvaćena kao zamena za status Kosova i Metohije kakav je utvrđen rezolucijom Saveta bezbednosti 1244. Onda sedmo, naravno, malo nam što smo izmestili u Brisel, sad će i direktno uključenje SAD-a, jer oni su, kaže, nezadovoljni kako to ovi iz Evropske unije rade. Onda osmo, očekuju da Srbija utiče na Republiku Srpsku. Čudo da su tu preskočili ovu Rašku oblast i sever Srbije, tu, ali to se verovatno podrazumeva kod onog ulaska u NATO pakt. Dakle, baza tamo, baza vamo, pa šta ostane. Onda, da, očekuje se da utičemo na Republiku Srpsku, pa onda da se ne protivi ovim bih ne bih kombinacijama. Onda, šta je ovde piše, aha, da širimo dogovor o svemu pokrenutom postići, aha, da se širi dogovor o svemu pokretu postići do kraja 2018. a ne do kraja 2019. kako su, dobro, to smo već shvatili da će to tako da bude. I ima tu još IHH, dakle, nema nam pomoći ukoliko narod ne krene da brani državu i pravnim i svim drugim sredstvima, nema više premišljanja i nadanja u parove na vlasti i njihove reslove u ovim takozvanim patriotskim liderima sebe samih. Jer, evo, i Jovanović smatra da američki zahtevi i akcije na Balkanu i prema Srbiji ne mogu da se razumeju drugačije nego kao deo geopolitičke ekspanzije na istok i direktne konfrontacije sa Rusijom. Ta konfrontacija se pojačava, ona objašnjava i poreklo rastućih američkih pritisaka na Srbiju. Pa hajde da budemo naivni i da poverujemo da na ovo Rusija neće reagovati, na ovaj pokušaj uključivanja SAD-a u srpsko-srpsko pitanje. Šta reći još, eto, a da, kad je referendum, što se referenduma tiče, na kraju, naravno, poslastica za kraj, da dodamo i to što je rekao ruski senator Aleksej Puškov. On je, komentarišići osudu Vašingtona zbog posete Putina Krimu, predložio State Departmentu da objasni kako su bombama odcepili Kosovo. Evo, on kaže ovako, predlažem da u State Departmentu umjesto saopštenja o Krimu kažu kako su bez ikakvog referenduma odcepili bombama i raketama Kosovo od Srbije, a Krim je bio ruski u vreme kada SAD nisu ni postojale. E, i šta reći, osim i Kosmet je bio tad srpski. A, eto, onako kako je danas Krim ruski, kako će i ostati ruski, ja mislim da niko normalan, pa bio čak i geopolitičar, u to ne sumnja. E, tako ne treba da sumnjamo ni da će Kosme da ostane srpski, jer ovde još uvek postoji narod srpski, verovali to ovi bežanijski od Koštunice i od ovog Vučića ili ne, ali postoji ovde još uvek
narod srpski. Narode srpski, toliko za danas. Zahvaljujem na druženju, nije ovo pažnja. Pažljivi smo mi, koliko god je to u mogućnosti, ali zahvaljujem se na druženju i na uključenju u sve ovo što radimo. Čujemo se i u ponedeljak, svako dobro i živela Srbija.